I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak gde je potrebno da izračunamo vrednost izraza 8 kroz koren iz 15 plus koren iz 5 minus koren iz 3 i minus 1. Ovde gore imamo već, da kažemo, rešenu situaciju, imamo samo osmicu, ali dole imamo problem u razumku zato što imamo puno nekih korena, pa to želimo malo da uprostimo. Ja ću to da rastavim na proste činioce. Ovo koren iz 15 možemo da napišemo kao koren iz 5 puta koren iz 3, a sve ovo ostalo ću da prepišem. Dakle, prepisat ću plus koren iz 5, minus koren iz 3 i minus 1. Sada sledeća ideja koju mi ovde želimo da uradimo i da primenimo jeste da grupišemo i da nađemo zajednički za ovo koren iz 5 puta koren iz 3 i koren iz 5, zajednički za ta dva je koren iz 5, a u zagradi će ostati, kad ovde izvučemo ovaj koren iz 5, ostaće koren iz 3, ostaće ovaj plus, i kad iz koren iz 5 izvučemo koren iz 5, ostaće 1. Zatim želimo da izvučemo iz ova dva jedino ono zajedničko što imaju minus. Izvući ćemo minus ispred zagrade i onda će se ovde promeniti znaci, dakle ovde će ostati plus i ovde plus, dakle imat ćemo u zagradi bukvalno plus koren iz 3 plus 1. To plus koren iz 3 neću opišem preznak plus ispred njega, nego ću samo napisati koren iz 3 plus 1. I sad je situacija dosta laka, ajde nastavit ću da pišem dole. Dakle, imamo 8 kroz, ovde možemo da vidimo da ova dva imaju zajednički koren iz 3 plus 1, stavit ćemo ga ispred razlomka, dakle imat ćemo koren iz 3 plus 1 puta, a ostaće nam ovaj koren iz 5, ostaće nam ovaj minus, i kad ovu celu zagradu izvučem, ostaje jedinica. To je sada dalje jednako. Dole su nam se pojavile dve zagrade koje imaju svoje korene, koren iz 3, koren iz 5, mi želimo toga da se oslobodimo, to ćemo da uradimo tako što ćemo vršiti racionalisanje. Ovde ćemo izgubiti ovaj koren tako što ćemo množiti sa tim istim samo sa znakom minus, dakle koren iz 3 minus 1, da bismo izgubili ovaj koren puta, a ovaj drugi ćemo množiti sa koren iz 5 plus 1, dakle opet suprotnog znaka da bi se izgubio ovaj koren iz 5, time ćemo isto množiti gore, dakle koren iz 3 minus 1 puta koren iz 5 plus 1, to je sada dalje jednako, a ovde ću sve da spojim, dakle bit će 8 puta koren iz 3 minus 1 puta koren iz 5 plus 1, a dole imamo situaciju da množimo ovaj ovde sa ovim ovde. Šta se dešava, mi znamo u matematici kada imamo recimo nešto a minus b puta a plus b. Šta je to? Pa to bi bila razlika kvadrata i to je jednako a na kvadrat minus b na kvadrat. Po tom istom principu rešavamo ovo koren iz 3 minus 1 puta koren iz 3 plus 1. Dakle, to će nama biti kao ovo a na kvadrat minus b na kvadrat. Dakle, bit će koren iz 3 na kvadrat minus 1 na kvadrat. I time smo rešili ove dve zagrade kad se pomnože da zapravo dobijemo ovu razliku kvadrata. Isto i sa ove druge dve zagrade, sa ovom puta ovom, opet se dobija razlika kvadrata. Dakle, bit će koren iz 5 na kvadrat minus 1 na kvadrat. I to je sada dalje jednako. Ovo sve gore prepisujemo, 8 puta koren iz 3 minus 1 puta koren iz 5 plus 1, a ovde ovo sređujemo, koren i kvadrat bukvalno se gube, ostaje 3 minus 1 puta koren iz 5 i kvadrat takođe nestaju, ostaje petica, 1 na kvadrat je 1, dakle ostaje ovde 3 minus 1, to je bukvalno, da kažemo, dvojka puta, ostaje ovde 5 minus 1, to je 4. Dakle, ostaje 4 puta 2, 8. Dakle, bit će 8 puta koren iz 3 minus 1 puta koren iz 5 plus 1 ostaje gore, a dole ostaje ovo 2 puta 4, odnosno 8. Pa možemo ovu osmicu i osmicu skratimo sa 8, ostaje dole 1, gore 1, odnosno ostaje samo naš konačan rezultat, da je to jednako koren iz 3 minus 1 puta koren iz 5 plus 1, i to je rešenje našeg zadatka.
to je to u ovom videu, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal kako bi vam redovno stizalo obaveštenja o novim videima koje izbacujemo. To je to, pozdrav i sve najbolje!